Da li su vam oluje prethodnih dana nanele neke štete? Jeste. Oborili se na 3-4 crepova, ali nije to toliko strašno. Na druga mesta gde sam išao na neke popravke, stvarno je bilo dosta i negde gde su bili zakucani crepovi, iščupala je ekser i tako to. Znači, stvarno oluja je jako, bila jaka. Niko nije bio siguran, ni u novim kućama, ni u malo starijim kućama. Pomoćni objekti su najviše stradali i plastenici. To je šteta nedoknadiva i ne znam šta će biti, da li će nešto moći da se nadoknadi, nešto da se dobije, ali ovogodišnja proizvodnja je baš nastradala. Meni lično nisu, ali očigledno po parkovima i video sam po kraju jesu da nanele su štete. U stvari šta više znate za smrt, da je izgorela jedna žena. Tako da, nanele su štete. Pa kod mene lično ne, ni na kući, ni na pomoćnim objektima, ništa. Znači, bilo je oluje, bilo je vetra, kiše, ali nije bilo nekih lomova, drveća, padanja crepova i tome slično, ne. Da li prvi put vidite ovakve oluje ili ste ih vidjeli ranije? Pa ranije je bilo tako, preno 3-4 godine, bilo u istu Tomaševcu smo bili, bilo je jedna oluja, ali to je bilo jednom godišnje. Uvek naučio sam da pratim oblake, ovo nisu bili normalni oblaci, ovo su bili nekako ujednačene boje, ništa nije slutilo na oluju. Prognoza je bila za sat vremena, u sekundi počela, nešto je čudno, ali ne znam šta je, neću da tvrdim. Kad ja sam za sebe, ovako nije bilo nešto, stvarno nije bilo. A sad u redu je, za sad je u redu, mada se čeka od nedelje, još jedan dan će da bude. Kažu dede da nije da oni ne pamte da su ovakva nevremena bila, tako da ne, ja ne pamtim. Ne. Šta smatrate da je uzrok ovih oluje? Pa i ove silne toplote, ja mislim. Velike su, visoke su u stvari temperature. Pa evo, ovo velika toplota i onda sudak tih toplih, hladnih talasa. Imate li neki savjet kako da se ljudi sačuvaju od ovih oluje? Pa mi, da ti iskreno kažem, gledamo, radimo ono do određenog, šta znam, do podne, pa onda malo unutra, pa kad vidimo da će nevreme, gledamo sve da isključimo, gledamo da smo u kući, da nismo na njivu, ali obično noću je dolazilo. Pa slušajte, kako se zaštititi, stručnjaci nam stalno preko TV-a, preko medija preporučuju koje mere da preduzmemo, znači nije teško poslušati ih. Šta drugo može da se kaže, to je prirodna nepogoda i čovjek na prirodu, ja mislim da ne može da utiče. Pa nikako. Isključiti mobilni kao i sve uređaje električne i to je to. Mislim, neći u auto, neći na put, gledati vreme kad dolazi taj haos, ali ono, molite se Bogu.